Česti Milance! Ovo će biti pekari, ovo su ovi... Znači pekari? Ovo pekari, ovo se imaju. Vaši pekari, oni imaju kancelariju. Gore. Autičko pekara, isto samo da ti dobri kada... Ovaj put, tebe sam vidio. A on se namutio krvavo. Pa da li sve majku? Šta će ti ovdje? Koji ono je sve mater? Čekajte. Dođi kod Rusi. Dođi će on. On ti fabriku napravi. Ti si mater svoja. Ti, ja ti ne znam. Ne znam ni sebe ni vas. Sad, i mnogo čuje. Ti. Ono kaj drugi decembar bio gol, glas. Ono 13. bio gol. Aj, prepije. Evo ja ću da dam staviti ovdje. Ovo nije mati sliku. Neći uzim podač, kako se da tu. Ovo je tu. Ovo je ovdje. Ovo mi je mati sliku. Nije ovdje da se radi. Ne, ona su došli do jedan jedan. Ti si mi odgovoran za podač. Ti si mi odgovoran za podač. Šta sam vezi?